I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Clash Royale-a. Danas ćemo igrati sa Nidom, to je isto dijelimo YouTube kanal. Igrat ćemo Clan Battle, pa skupimo nekoliko. Ajde. Igramo. Tu je moj brat. Šutika. Ljude, jedan će snimati na ovom kanalu, jer nam je popula kanal. Smanjit ću skroz. Postavili smo vič. Oba dva smo, barbar, ja ne stavio. A, zaznali smo se. Vatio sam Aj Spirita. Sačuvar ovdje. Postavio je tamo, kako se zavala, Hog Ridera. Bacit ću Minera gore. Ovo, srušio sam tablet, što nije dobro. Srušće meni drugi izgleda. Neće. Baca Zep. Oni su jači, onda evo imamo dvoje nas gleda. Kad skupimo, pa ne znam, jedno 30 subscribera, pravit ćemo naš klan. Baca Raid Skeletona, to ne valja. Jebi ga. Stavit ću ja Minion Horde, samo da kova. E, sad. Mislio sam Aj Spirita. Da li će srušiti? Neće srušiti ovaj tower. Ništa od ove bitke. Izgubili smo. Javit ćemo se kasno. I evo nas. Odigrat ćemo još jednu. Ajde. Neki gosti su mi došli pa sam morao spirat. Izvinite. Ajde, javi se ni dole. Možda on nije igrao, ne znam, sad ću da vidim. Ne igra. Need. Dread. Igra. Stavio je gore ova gume. Ne. Ne postavlja spada. E, tako. Ovaj će vizard to riješiti. Ne.
Tog jag målbröt och mandeln. Nej, det hoppsar. Nej. Man vet, jag har inte kivat video på oss och förstå. Det är slut, kanske. Ni har lärt mig vår andel av möten. Možda ovo i pobjedimo, ne znam, nisam sigurno. Skinu smo taver. Možda i pobjedim, nikad se ne zna. Stavit ćemo mi gore Elba Barijana. Stavio je Spark. Samo da nam ne ubijelite. Nema vezi. Šta da se radi? Imaju elektrovizarda. Samo ga nam taver ne sluši. Zapečem ga. Uništili smo ga. Ja mislim da je naša pobjeda ovdje. Yes. Ne znam da li ćemo znači pobjeda opust. Znam. Ne znam. Sad ćemo mi majnere da to gore riješi i to je to. Malo je me falo, bacit ćemo zep, to je to, good game. I to je to bilo za ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj i pa...